sad, zaposlim se da radim za tu De Beers kompaniju, ali kao kontraktor. Kontraktor radeći za Grunewald, ti što su vlasnici one brvnare, pa za njih da radim kao kontraktor, a u rudniku. I tako se tu organizovali smo da dođu još neki Jugosloveni i tu nas je sad bilo 6-7 i stanovali smo u karavan parku. E sad tu ne može da bude niko tu da se muva okolo i živi ako ne radi za De Beers. Jer tu nemaš kakvog ti tu posla imaš, ne možeš ti tu bideš. U međuvremenu jedna moja bivša devojka iz Afrike telefonom me pita može li da dođu u posetu. Ma dođi, brate, nema tam žena, ima crni, a beli nema. Dođi. I tako ona radila tamo negde u banci u Južnoj Africi, ona dala otkaz, pokupila sve svoje stvari u jedan mali Chevrolet Firenza i došla kod mene u goste. I tako, stanovali smo u karavanu, što bilo i kupatilo napolju, i to je bilo lepo napravljeno tamo. I sad, posle 2-3 meseca, kompanija kaže da ona ne može tu da bude, ona mora da ide, nema tu nikakvog posla. Jedino ako ti je žena. Te ja onda razmišljam šta sad da se radi. Ajde, ženit ćemo se. Pa ako ne bude valjalo, odeš svojim putem i to ti je to. I tako ja se lepo oženim u Botswani. Ispod jednog baobab drveta, velikog. To su drveća stara i po 1000 godina. Da, ovaj Big Tree ga zovu, baobab je 1600 godina star. I tako se ja oženio i za sljedeće 4 godine porodi se 3 dece. Nada, Žarko i Jovana.